Drži se grebena, ne vidiš dole, u rupu. Ima. E, srne, dve! Dve srne su pretrčale malo pre. Aha, kako su lepe. E, nemojte previše da se spuštate, treba pređemo na sledeći greben. Nemojte izgubite previše na visini, pošto smo nadrljali u tom slučaju. Sljedeći greben je tamo. Molim? Da li, ne treba, samo preteramo. Ništa, idemo ovamo, ajde. Kjepoderina. Ajmo. Ja bih ovde gore samo. Odmorio sam na ovim izbrgicama. Lepo je. Da.